možemo, ako smo ugasili sve ove potrošače, da se počastimo malo sa tim suvišnim troškom energije. Dakle, čuveni Jimi Hendrix u jednom filmu kaže, čini mi se da znam da sviram ovaj instrument. Ok, imamo li to? Evo. Svinjavam se, ovo nije Hendrix. Siguran sam da se mnogi od vas ovdje odazivaju na IT. Dakle, IT. IT, tako, IT, wow. Priznaj da stalno kad podižeš sistem i na ekranu se pojavi neki sitan tekst i uopšte na njemu ne obraćaš pažnju, samo klikćeš mišem. Next, next, next. Upozorenja s ekrana nikada ne čitaš, rekao ti doktor da izbjegavaš stres, samo klikćeš mišem. Yes, yes, yes. Najbolje je kad je džabe, svi za jednog, jedan za sve. Pola grada na isti serijski broj, ukucava moj isti ko i tvoj. I tvoj, i tvoj, i tvoj. Joj, moravo, joj. Na istom Do you like